Ima ljudi časnih do srži, koji nikada neće da rade na tuđu štetu. Pre će da trpe nego da traže. Pre će protiv sebe nego da oštete druge zbog sebe. Istovremeno im se diviš, a i žališ ih. Diviš zbog plemenitosti, hrabrosti, istrajnosti, a žališ zato što često stradaju i biraju teži put. Za njih jedini, jer ne žele da prave kompromise, posebno ne sa ništarijama. Njihova čast ne može da se dovede u pitanje, princip, koja je za mnoge ludost, a za njih najviša vrednost, ono što ih održava i čini toliko različitim, posebnim. Njih društvo lako odbaci, zato što preko njih ne može da se vara, krade, rade prljavi poslovi. Oni malo kome ćute, zato su prvi na udaru i uvek su u manjini. Narod ih donekle poštuje, ali slabo sluša, jer nema neposrednu korist. Zato što niti korumpiraju, niti njih neko može da korumpira. Imaju svoj put sa koga ne odstupaju. A to je opšte ljudski ideal i nema skretanja. Kada vole, vole do kraja. Kada omrznu, prezru, teško menjaju mišljenje. Posebno ako im neko stane na žulj ili udari direktno na njih. Ne glume čast, poštenje, plemenitost. Oni to žive. Ideal im je jači od svakodnevne koristi. I ozbiljno su posvećeni čoveku, društvu, porodici, Bogu ili već nečemu što ih vodi. Oni rade, ne odrađuju. Sve su samo nefolirantni. Oni što ih izdvaja nije samo pamet, nego karakter, jedan viši stepen ljudskosti. Nisu trgovci, računđije. Iako mi je neko nešto dao, poklonio, vratili su to na 100 drugih načina, da nikome nisu ostali dužni. Častan čovek uvek stekne manje nego što može. Mnogo lakše daje nego što uzima. Žrtvuje mnogo šta zarad opšteg dobra, iako je neretko razočaran, nije mu žao. Zato što ne meri koliko je dao, a dao je mnogo. Što je časnih ljudi manje, oni se jasnije vide. Njihovo dostojanstvo, ponos, data reč. Da se čovek naježi od siline poštenja koje izbija iz njih, nekad čak i dečije nevinosti i beskrajne želje da se uradi nešto dobro, pokrene. Njima to pričinjava najveće zadovoljstvo. Ne da budu u pravu, nego da vide da društvo dobro ide. Zato ih tuđa sreća iskreno raduje, ako je prava. I tuđe zlo toliko boli, jer stvara ovaj svet gorim mestom za život. A oni tome ne ćute, nego se suprotstavljaju koliko god i koliko god da je cena, a neretko je prevelika. Spremni su da je plate. Borit će se do kraja. Čast im neće dozvoliti da stanu.
nema predaje do posljednjeg daha.